Znaš onu priču kada su se svinje pobacale sa litice? Pre toga je Isus izgonio demone iz 2 opsednuta lika koji su bili vrlo opasni i demoni su otišli u svinje, onda su se svinje, krdo svinje pobacalo sa litice. Čitam ja, mislim da je to bilo juče. Ne, preključe, tu priču sam čitala preključe i razmišljam, ok, o čemu se ovdje radi? Slušaj me sada, kad čitaš Bibliju, razmišljaj. Zamišljaj to u glavi. Znači ide Isus i kaže 2 opasna lika, vrlo opasna. To je onaj tip ljudi koji su, vidiš brate, da su ludi, ono po faci, po očima, da treba da ih zaobilaziš u širokom krugu. I demoni u tim ljudima prepoznaju ko je Isus, znači oni jako dobro znaju ko je Isus. Nažalost, mislim, ljudi ne poznaju Isusa, ali demoni jako dobro znaju ko je Isus. I kažu mu, i gle povikaše govoreći, šta imamo mi sa tobom, znači u množini, Sine Božji, jesi li došao ovamo da nas pre vremena mučiš? Demoni jako dobro znaju kako će završiti u konačnici, znaju da je Isus pobednik, znaju da je Bog, da je kralj, znači oni uopšte ništa ne mogu, oni drhte pred Isusom, tako da znaš da se ne plašeš ako te oni maltretiraju kroz snove, kroz paralize sna. Isus je ovdje glavni frajer. Ne ovdje, nego Isus je frajer. I kažu, daleko od njih beše veliko krdo svinja na paši, a demoni ga moljahu, znači ne ljudi, nego demoni u ljudima, govoreći, ako nas izgoniš, pošalji nas u krdo svinja. I slušaj sad ovo, Isus njih posluša, iako Isus zna šta će se desiti. Isus zna da će se to krdo pobacati sa litici. Zašto Isus uopšte, rekao bi čovjek da je on njih poslušao? O čemu se radi? Prvo, moraš da znaš, ja se izvinjavam, moraš da znaš da svinje u to vreme nisu držali Izraelci, odnosno Božji narod. Znači, to su bili mnogobožci. Još nešto. Oni su jako dobro znali da je Isus kriv za to što su se svinje pobacale sa litice. Na kraju kaže, i videvši ga, znači Isusa kad su vidjeli ti što su čuvali svinje, videvši ga, zamoljaše ga da ode iz njihovog kraja. Znači oni znaju da svinje su se pobacale sa litice, znaju da Isus ima veze s tim. To je verovatno bilo pompezno. Oni su znali, ali su vidjeli ta 2 opsednuta lika i vidjeli su da su oni slobodni, oni su oslobođeni od demona. I znali su da je Isus Bog. I šta su mu rekli? Aj druže, ti produži dalje. Nemoj brate, veliku štetu si mi napravio. Ja razumijem da je šteta velika. Jedna svinja sa čoveku kad ugine je velika šteta. Zamisli cijela farma, sve što imaš, sve životinje, sve, pa to je sva zarada bila tu. Sve nešto što bi obezbedilo porodicu je bilo u tim svinjama. A Bog je dozvolio da ti ljudi imaju štetu. Znači, Bog je dozvolio da ti ljudi imaju štetu. Zašto? Tu se lomi koplja. Tu. Ja znam puno ljudi koje je Bog pohodio, pa su rekli, nemoj ti Bože, pusti me brate, sad ja tu da misle da sam sektašica, moji prijatelji. Pa šta, nemoj, to mi je šteta velika. Nemoj ti Bože, znaš, meni je moj posao ipak draži. Što bi ja se zbog tebe žrtvovala? Znaš, ipak je to pozicija i mene ljudi cene zbog tog posla. Nemoj ti Isuse, ajde ti produžiš dalje. Ali strašno je, znaš, što ljudi dalje misle da služe tom istom Bogu. A rekli su mu, ajde ti, produži svojim putem. Tako da, koja je cena koju si ti spreman da platiš za Isusa? Nije isto da ti veruješ Bogu i da si spreman da platiš bilo koju cenu da ideš sa njim. Tako da ova priča je vrlo poučna, vrlo duboka, uopšte nije naivna. I eto, krdo svinja predstavlja i nečistotu, jer svinje su nečiste životinje, nečista hrana i to u duhovnom smislu može da znači nečistu duhovnu hranu. Jesi ti stvarno spreman zbog krda svinja da kažeš Isusu, aj ti iz mog života. Nemoj, velika je cena, neću da je plaćam. U svakom slučaju cenu ćeš platiti, ako ne sad, onda na kraju života svi ćemo podneti račun kako smo živjeli ovaj život i šta da ti kažem. Eto, žao mi je ako si se odlučio da otperiješ Isusa.